Država Srbija je u poslednjih nekoliko godina značajnoj meri promenila svoj odnos prema kulturi sećanja i njegovanoj tradiciji oslobodilačkih ratova Srbije. Tim povodom je donet je državni program o negovanju tradicija. Pre pet godina, pre tri godine je donet zakon o memorijalima i prošle godine je donet zakon o borcima. Nastojimo da ovoj oblasti društvenog delovanja damo mnogo veći značaj nego što je to rađeno u poslednjih 20 godina, onako kako to oni koji su dali svoje živote za našu slobodu koju mi sada živimo zaslužuju, i da na najbolji način prenesemo našim potomcima šta se u Srbiji dešavalo i kako oni treba da nastave sa daljim životom. Ovo je jedinstven primer da zajedno sa svojim saveznicima ovako blizu imamo dva groblja, i grčko i srpsko, i s tim je ova ceremonija i bolja i značajnija. Ono što želim da kažem, želim da se zahvalim gradu Pirotu koji je uradio lavovski deo ovog posla, naravno ambasadi Republike Grčke, i uz želju da iduće godine i narednih godina na ovom i ovakvim događajima imamo mnogo više mladih ljudi. Malo pre reče gradonačelnik, razgovarali smo o tome i ja se nadam da će iduće godine ovde biti bar 50-ak mladih ljudi iz Grčke, uglavnom potomaka ovih vojnika i oficira koji ovde leže, a ako ne bude korone i ovoga, mi ćemo obezbediti da se iz pirotskih škola i tu dovede ovde omladina, da napravimo jedan čas istorije, da ih upoznamo šta se to ovde dešavalo i da im to usadimo u njihova srca. Pozdrav svim građanima Pirota i celog okruga. Hvala.